Ćao svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. I danas ću da probam da preživim jednu noć. Prvo ćemo da napravimo svet. Nije bitno ni kako će se zove, samo će da bude hard i ništa drugo. I sada ćemo mi probati da napravimo našu prvu kuću. A glavni cilj će nam biti da pređemo Minecraft. Znači ovaj svet će nam konkretno za to služiti. Dobro, ovdje smo sad na livadi. Ajmo odmah da nađemo neko drvo. Evo ga. Sad ćemo mi da kopamo to drvo, pa ćemo od njih da pravimo daske, pa alatke, kraftimo sve živo. Kopamo drvo. Pa ćemo posle drveta i da skupljamo i hranu, pa ćemo da pravimo kuću. Ja najviše mrzim kad mi ovako zabaguje. Evo sad ćemo mi, pošto smo isekli ovo drvo, sad ćemo da ga odnobimo, tako ćemo da ga posadimo. Sad ćemo da napravimo drveta šta sve treba. Ovako ćemo crafting table. Tako. Odmah ćemo da napravimo pikekse za jače oružje. Odmah mi idemo sad po kamen. Onda ćemo da imamo dovoljno i za pećnicu pored svih alatki koji će nam trebati. Najbitnije stvari koje nam trebaju su hrana i drvo. Mi nemamo ni jedno ni drugo. Ali posle kamenja mislim da ćemo da nastavimo skupljanje drva. Uzet ćemo još ovaj red. To je to. Ovako. Sad ćemo prvo da ljudi pravimo alatke. Prvo ćemo kramp. Onda sekiru. Sad ćemo mač. I napravit ćemo još štapića za motiku. Evo. Sada nam ovaj drveni pikeks ne treba. Mi ćemo sada skupljamo ovce za krevet. Vidite da napravimo i drva. Nema ga. Vidite ćemo mi da skupljamo za krevet. Evo ovo će nam biti zadnja ovca koja će nam trebati za krevet. Evo ovdje ćemo da ga napravimo. Evo taman imamo dovoljno. I sad moramo da skupljamo još drva, treba nam za kuću. Izvini kravice, ali trebaš mi za armor i hranu. Ja bijem sa sekirom, moram mačem. Ali dobro, i sekira je dobro oružje. Nadam se da će nam ova jagnjetina i ova govedina biti dovoljni. Da hoće, možda neće. Koža imamo 6. Možemo da napravimo, odmah ćemo napravimo kacigu. Evo je.